Ako želite lagan, zdrav i brz obrok, ovaj recept za filete soma sa maslinama je zaista savršen. A sada odmah prelazim na pripremu. Krećemo od krompira. Opran je i očišćen i kuva se nekih 45 minuta na laganoj vatri. Sada prelazim na seckanje maslina. Biće vam potrebno 150 g maslina bez koščica koje sečem na sitno. Možete iskoristiti i masline punjene paprikom. One će dati još lepši i ukus i miris filetima. Kada je ovaj postupak završen, prelazim na pravljenje marinade. Biće vam potrebno 150 ml maslinovog ulja, soli po ukusu, malo bibera, kašičica belog luka u prahu, kao i kašičica suvog peršunovog lista, pa sve dobro promešam. I marinada je spremna. Sada prelazim na filete soma. Ovdje ima 800 g ribe ili 5 fileta. Filete soma prelivam marinadom. Marinadu pažljivo utrljam sa svih strana i ručno kako bi riba upila sve ukuse. I da vas podsjetim da za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posjetite sajt eninakuhinja.com. A sada na svaki filet soma pomalo stavljam sečenih maslina. Odozgo sipam još samo malo maslinovog ulja, pokrijem prethodno nakvašenim pek papirom i aluminijumskom folijom i riba se peče u prethodno zagrejanoj reni na 180 stepeni oko pola sata. Nakon pola sata sklanjam i aluminijumsku foliju i pek papir i peče se još 20 minuta na toj temperaturi. Kako je krompir skuvan i gotov, sada prelazim na pravljenje priloga sa krompirom. U tiganj sam sipala malo ulja i dodajem 150 g očišćenog i opranog spanaća. Lagano mešam varjačom. Nakon par minuta dodajem i jedan seckani mladi beli luk. Vrlo kratko se prži, nekih 2 do 3 minuta. Ovo možete praviti sa smrznutim spanaćem, jer se jako lepo rasporedi po krompiru. Nema razlike, tako da je ukus jednako dobar. Potom dodajem malo soli i bibera. U toplim danima ovaj recept je pravo osveženje. Jednostavan, ukusan i idealan za lagani letnji obrok. Sada dodajem sečeni kuvani krompir. Krompir se prži sa spanaćem i belim lukom nekih 5 minuta na laganoj vatri. Dodajem još samo malo soli, promešam i prilog je gotov. I fileti soma su gotovi, tako da sada prelazimo na najlepši deo, a to je serviranje. Sočni, mirisni i preukusni. Ovi fileti soma su zaista fantastični. E pa dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight za još puno ukusnih i kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim, interesantnim receptima. Do tada uživajte, prijatno!